jutarnjeg programa je Bogoljub Pantelić, vlasnik i direktor kompanije Bosis. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program televizije. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, dugo vas nije bilo u studiju televizije Valjevo Plus i uopšte privrednici, reklo bi se, bar po tome koliko posla imaju u Valjevu, nemaju previše ni vremena možda i za ova gostovanja u medijima. Povod zašto smo vas pozvali je osnivanje privrednog saveta početkom jula u Valjevu. Pozvao vas je gradonačelnik, valjevske privrednike, da se ujedinite i da im pomognete u radu. Šta je neki osnovni cilj na osnovu razgovora koji ste imali sa njim, to osnivanje tog privrednog saveta? Pa evo da kažem da privredni savet ima neku tradiciju u Valjevu i da je bio u prethodnih nekoliko godina, ali iskreno rečeno nije najbolje funkcionisao. Ovoga puta gradonačelnik je pozvao par privrednika, pošto je to osnivanje privrednog saveta je oslonjeno i na neku akciju Švedska je dala podršku u tom delu i onda su jedna ekipa privrednika, da ja ne nabrajam, koji su, smo se sastali sa gradonačelnikom i sa ljudima iz gradske uprave i onda smo pričali o nekim stvarima koje su stvarno vitalne za Valjevo i koje bi trebalo rešavati. Mislim da bi o tome mnogo bolje trebalo da govori gospodin Ivan Stojljković, koji je predsednik privrednog saveta, i Desimir Tadić iz Europroma, koji je zamenik predsednika. Naravno, ja jesam jedan od članova pored mnogih drugih i mislim da ćemo, da smo sad krenuli posle dve sednice gde smo usvojili sva ta akta, da pravim putem da bi nešto uradili za naš grad. Naravno da pokušamo da uradimo, to neće zavisiti mnogo od nas privrednika, to će više zavisiti od opštinskih struktura koje će trebati da pripreme neke stvari u koje mi budemo inicirali da se to uradi i tako dalje. Mislim da tu treba prvenstveno da razmišljamo o nekim dugoročnim planovima razvoja grada. Mislim da je jedna od tačaka bila Divčibare, druge tačke su bile zagađenost grada i ekologija, to su neke dve bitne stvari i to su tri stvari o kojima bi mi sada krenuli da malo više razrađujemo, radimo i da vidimo šta nam je u tome činiti. Važne teme ste pomenuli o kojima ćete u narednom periodu odlučivati i pomagati da se razreše. Nadajmo se da i ovaj privredni savet neće imati sudbinu prethodnih koji su se osnivali, ali su nažalost kraće, bili na kratko i nije bilo nekog efekta, ali s obzirom na situaciju u kojoj rade domaći privrednici, a eto, gradonačelnik vas je pozvao, dakle on se isključivo oslanja na ljude koji rade i posluju u ovom gradu, vi domaći privrednici ipak imate drugačiji tretman u privredi Srbije u odnosu na inostrane privrednike. Pa naravno da, mi smo kao savet, nećemo ništa odlučivati, mi ćemo samo predlagati šta treba. Čini mi se da ima volje od gradonačelnika i njegovih saradnika da nešto napravimo. Ja sam malo pre nabrajao tri teme, mi smo tu nabrajali mnogo više tema koje su bitne za ovaj grad i za infrastrukturu i za javna preduzeća i tako dalje. I mislim da bi nešto mogli da uradimo savetima, pomoći organizaciji i svemu ostalom. Čini mi se da ta struktura nije održana i da je malo ostala neurađena i onda idemo na neki drugi način, nemamo dovoljan broj ljudi i ostalo. Što se tiče tog pitanja kako smo mi u odnosu na druge kompanije, to je odlično pitanje i mislim da dosta privrednika u Valjevu, a evo recimo ja mogu da kažem za moju kompaniju, da smo mi evo baš u julu imali veliki problem, mi malte ne 33 smene, to je 8 dana i malo više, nismo radili zbog toga što nismo imali ili električnu energiju, ili smo imali loš napon u nekom momentu, ili treća stvar od prenapona, stalnog isključenja, uključenja, mi smo imali toliko kvarova, eto, da nismo mogli da radimo. I sada ne možemo da stignemo sve to da uradimo. Dok jedna strana kompanija koja dođe u Valjevo, recimo kao Gorenje, dobila je dve trafostanice,
Kraljevice dobila je dva napajanja vode i naravno to su sve dobili badava. Vi kad dođete u Bosis, put od pruge do Bosisa, sami Bosis asfaltirao i sve sam rad. Naravno, mi ne očekujemo da nam neko nešto da. Evo, Bosis je kompanija koja nikakve pomoći za vreme COVID-a i svega ostalog nije uzeo. Samo očekujemo da neke osnovne stvari koje su moramo imati, a to su znači da imamo redovno snabdevanje električnom energijom, vodom do duše tu i nema nekih problema i naravno sada je već veliko pitanje radne snage i ljudi koji rade u kompaniji i kako ćemo ih angažovati, na koji način, jer čini mi se da svi u ovom vremenu vole da rade nekako u državnim kompanijama, u institucijama, i da je tu, ali mislim da i tu već dolazi do zasićenja i tako. Eto, to su neke stvari koje su vitalni problemi, naravno uz COVID, evo sad ponovo kreće talas, mnogo ljudi oboleva, drugo izolacije i neko ko pokušava tačno da isplanira šta da uradi, nije u mogućnosti iz tih razloga da to sve uradi, da isplanira broj ljudi koji će raditi, naročito u letnjem periodu kod su sezone godišnjih odmora, tako da je vrlo značajno napraviti na koji način će sve ostalo se uključiti u ovom gradu i naravno i radna snaga, i infrastruktura, i javna preduzeća, ako možemo svi da se zajedno uključimo da napravimo nešto bolje. Čini mi se, još jednom ponavljam, da u opštinskom rukovodstvu sada te volje ima. Vidjet ćemo šta će se to pokazati u nekom narednom periodu do nove godine. Evo, kad ste pomenuli probleme sa radnom snagom, u kom smislu su sve ti problemi? Mnogi privrednici sa kojima sam razgovarala se žale i na kvalitet radne snage sa kojom raspolažu. Pa normalno, to je, znate, to je odraz školstva. Znači, ako hoćemo da budemo realni, unazad koliko godina već mi imamo problema da se u školama ne uči onoliko koliko treba. Ja ne bih bio taj koji će da ceni šta je to, koliko je to, ali činjenica je da radnici dolaze sa vrlo malim nivoem znanja, naročito ovi radnici koji su u proizvodnji i tako dalje, da nisu zainteresovani da rade. Ima tu više razloga, možda ovo što ću sada kažem nije popularno, ali ako jedna grupa radnika preko neke linije ode u Krušik da radi, tako, i tamo ne radi maltene ništa, u malo i znači mnogo manje radi nego kod mene u kompaniji, u Bosisu, oni tamo dobiju neku platu i nema. Međutim, nema budućnosti. Naravno, mislim da se jasno zna da Krušik neke svoje obaveze prema državi ne ispunjava i jedan od razloga je to. Bosis svakog meseca ispuni sve svoje obaveze i poreske i penzijonog fonda i zdravstvenog fonda i ostalo, a tu država toleriše neke stvari. Zašto, ne znam, to bi trebalo videti na koji način. I onda tu je jako teško doći, onda ljudi dođu. Mislim da nije samo kod mene, pričali smo nekoliko nas drugara privrednika, sednemo, popijemo kafu. Vi sad imate jednu najezdu u Valjevu, gde primite recimo sad za vreme godišnjih odmora po pet, po šest radnika u proizvodnju. Od tih šest radnika pet radi dva dana, ode na bolovanje. I onda dok taj mesec dana dok ste ga primili, vi ga plaćate 65%, on ništa ne radi i to je praksa. I oni sad izgleda kruže iz preduzeća u preduzeće, eto Aca iz Blista mi je rekao da ima nešto slično, još neko mi je rekao, znači mi imamo isti takav problem i to je neminovno. Ne znam ja šta se više dešava, izgleda mame i tate više vole da zaposle svoju decu nego što deca hoće da rade. Tako da ne znam šta je poenta. Mi naravno imamo sad veliki broj 146 radnika, od tih 146 radnika imamo jednu grupu starih vernih radnika i uvek ističem da su to ljudi koji su zajedno sa mnom, sa menadžmentom i sa mojom porodicom stvorili Bosis, tako da sam zahvalan i njima i mislim da oni to radi. Govorim jedan primjer, pošto sad zbog te struje, zbog godišnjih odmora, eto zbog tih radnika koji su bili na bolovanju, zbog par nekih koji su u izolaciji i par nekih koji imaju COVID, znači mi nismo bili u mogućnosti da postignemo sve rezultate. I primjer radi, pozvao sam, seo sam u kancelariju sa menadžmentom i onda smo zvali neke ljude koji idu na godišnji odmor da ih zamolimo da produže godišnji odmor, 7 dana da odu, neko ima zakazano more, neko nema.
verujte da 90% tih ljudi koje smo pozvali telefonom su rekli da, da, mogu, ne idem na odmor. Imam čak jedan svetao primar, ali čovjek radi u Bosisu već 27-28 godina, je rekao da, ja utorak idem popodne na more. Spustio se telefon, mi smo dalje gledali kako da se izorganizujemo. Onda je zvonio telefon i rekao, direktore, ali ja mogu nedelju, ponedeljak i utorak da radim prvu smenu. Pazite, to, mislim, mora da se kaže. I čovjek koji je to uradio, i pazite, pored njega još 5-6 ljudi je dolazilo, produžilo je 7 dana da uradi neki posao da bi mi imali ispunjene rokove, i takvih radnika je malo. Od novih radnika mi takvih radnika nemamo. Naravno, Bosis je poznata kompanija koja daje i 13. platu i mislim da ljudi, da borimo se da sve što zaradimo podelimo onako kako treba, tako da sam već sad počeo da razmišljam da neko ko tako ne ispunjava da napravim pravilnik oko toga šta može dobiti ili ne može dobiti, da se zna odmah na početku. Reklo bi se da je uvek bilo toga da ona manjina je svesnija i da vuče u svakoj firmi, ali prosto i jeste činjenica to što ste rekli da je sve više poslodavaca u posljednje vreme, dakle, zaključuje da nova radna snaga koja dolazi jednostavno ne može da ispuni iz razno raznih razloga, a neki jednostavno ne žele to da urade svoje radne obaveze. Sada, kako bi moglo možda, šta biste vi ovako kao privrednik i kao neko ko ima iskustvo u tom poslu, šta treba sistemski promeniti u narednom periodu pa da imamo ipak neke drugačije osnove za razvoj. Pitanje je pravo i samo ima jedan mali problem, mnogo treba promeniti. Mislim da bez obzira da zaboravimo kompanije, da prvo treba na nivou grada, javnih preduzeća i svega napraviti neke dugoročnije planove da struktura u gradu bude bolja. Čim bude u gradu bolje, recimo manja zagađenost, nemam pojma, više kulturnih dešavanja i ne znam šta sve, ne bi bio taj koji će da ceni to šta treba, da se to organizuje, čistiji grad, redovno snabdevanje vodom, redovno snabdevanje strujom i sve ostalo, da stvorimo pre svega jednu, kako bih rekao, sredinu gde ljudi neće da odlaze iz grada. Tako, činjenica da svi žele da idu iz grada, jel Valjevo, naravno ovi mlađi momci i devojke koji ne vide sebe tu. To je, znači, jedna stvar. Znači, trebalo bi sve to strukturno uraditi, a da bi se to uradilo, to je veliki posao planirati dugoročno 3-4 godine šta ljudi mogu uraditi, dobiti na taj način. Kada to uradimo, da oni ne odlaze, onda da vidimo šta treba da uradimo, da privučemo neke Valjevce, ljude koji su po Beogradu, Novom Sadu, Subotici, i pazite, gde nisam siguran da bolje žive nego što bi živeli u Valjevu. Jer oni možda u Beogradu malo više zarade, malo više plate stan, ali to je postalo pomodarstvo da treba živjeti u Beogradu, bar ja tako mislim. Jedan broj onih vrlih ljudi koji to rade, svaka čast, i to cenim. Tako da treba da privučemo te ljude, a posle toga svi mi privrednici da napravimo nešto što ćemo razviti za svoje kompanije kako bi pomogli svim našim zaposlenima i celom gradu da se nešto tu izdešava. Naravno, ako se nastavi ovako da mi nemamo radnika, da mi ne možemo obezbediti radnu snagu koja će da se edukuje, da se obučava, jer vi više nemate, razumete, imamo državu gde pričamo o dualnom obrazovanju, je li tako? I svi mi kažemo da ovo dualno obrazovanje će sve da uradi i tako dalje. Ja smem da kažem, pošto sam ja malo stariji i živim iz vremena kada sam ja učio školu u Valjevu, je bila škola učenika u privredi, je li tako? To je, šta je to? Dualno obrazovanje. Šta je razlika? Jedino, nije se dobio novac za to što je se radilo. I sad, radnika mi nemamo. U Valjevu je bilo 3 godine grafički smer u tehničkoj školi i od te tri godine u Bosisu je bilo po 10, 12, 15 dečaka i devojaka na obuci, nećete verovati, samo jedno, dva dečaka radi ili tri, sad već radi jedan koji je sve vreme bio kod nas na praksi, ostavio, evo, dečko radi,
obučio se, naučio zanat, kupio kući u Mionici, mislim da se i oženio sad ove godine, ako nije za koji dan će, i on je pravi radnik i vi na tog radnika možete... I onda je on nekoliko njegovih školskih drugara koji su ga pitali, došli su već i počeli su da rade. E njima sad još treba vremena da to nauči, tako da to neće. Mi smo se bili uključili u dualno obrazovanje i da bi rekli šta je to što nama treba. Međutim, stvarno smo se aktivno uključili, ali kad smo seli, mislim da nismo imali dovoljno razumevanja od nekoga ko piše ta pravilno dualnog obrazovanja. U kom smislu? Oni su uzeli i rekli da mi ćemo sada napravimo tehničar štampe. A napravit ćemo tehničara štampe i digitalne, i offset, i duboke, i nemam pojma šta god hoćete drugih štampi, sito štampe i kao on će dobit će taj radnik to zvanje. Vi ćete radnika platiti, nemate nikakvo pravo da pišete tamo ocene šta je on naučio, koliko je se trudio, to radi profesor iz škole. Ako taj radnik neće da uči i neće da radi, vi morate da ga platite, nemate pravo ni da zamenete itd. I mi smo se jednostavno izvukli iz tog sistema i rekli smo to nije sistem za nas. I dalje negujemo neku našu školu gde dovedemo ljude, damo mentora i onda se neko vreme uči. I što je najgore, teško naći te, ima dosta mladih ljudi, ali svi traže neke razloge zašto. Sad je velike vrućine, pa ne mogu mladi mnogo da rade na vrućinama, čast izuzetak, ali da znate da je jako teško. I mislim da to nije teško samo kod nas, mislim da je to u svim kompanijama, bez obzira na koji način. Iako ovako nastavi, mislim da nam se ne piše dobro. Naravno, ima sad već agencija po Beogradu, koja je već na Novom Sadu, koja dovode iz Indije, koji dovode iz Bangladeša i mi smo u nekom razmišljanju, ja sam u nekom razmišljanju da vidim da li može da se nađe neko ko iole ima nekog obrazovanja za grafičku industriju da dođe da primim 5, 7, 10 ljudi da počnu da rade. Oni sad više su vezani za građevinsku industriju iz Turske, ne znam ja iz kojih sve zemalja. Tako da razmišljam čak i o tome, čekam da neki moj drugar koji je uzeo za građevince da vidim kako će mu se to pokazati, pa onda da vidim da li i mi možemo na taj način rešavati. Jer vi danas ne možete da nađete fizičkog radnika da radi onako sa voljom i tako dalje, a plata je mnogo veća od minimalne plate. Kad ste pomenuli minimalnu platu, ima takvih priča da su mladi nezadovoljni zaradama koje mogu da ostvare u privatnom sektoru, da zato idu u javni i da je tu napravljena kao prevelika razlika između onih koji imaju i zaposlenih. Pa ja ne znam kako je to u drugim firmama. Ja bih mogao da kažem kako je to kod nas. Mi, kad je svaka plata, gledamo kolika nam je prosečna plata, gledamo kolika nam je medijalna zarada, znači kolika je to na 50% zaposlenih, vidimo kolika nam je medijalna zarada, gledamo kolika nam je zarada u odnosu na prosečno primanje u Valjevu, na prosečno primanje u Kolubarskom okrugu i na prosečno primanje u Republici Srbiji. I mislim da je BOSIS tu ovako baš značajno viši od svih tih segmenata. Problem je što ne možemo u istom momentu da poredimo, jer podaci Zavoda za statistiku izlaze, ne znam, sad su izašli, jeste, jel tako, ti to znaš bolje od mene, ja dobijam izveštaje svakog meseca kad to izađe i to poredimo. I mi se trudimo da naši zaposleni imaju sve to. Drugo, još jednom, i mislim da sam i prošli put kad sam s tobom pričao, u BOSIS-u svaki radnik, ako ostane prekovremeno, ima zakonski prekovremeni rad. Ukoliko radi noću, a naše mašine nestaju zbog toga što smo mi u lancu snabdevanja prehrambene industrije u Srbiji i u regionu, znači u regionu mnogo izvozimo, već oko 35%, znači imaju plaćen noćni rad, imaju plaćen prevoz dolaska na posao, sve ove druge prinadležnosti, evo već 4-5 godina delimo 13. platu, nadam se da ćemo to uraditi i ove godine i borimo se za naše zaposlene. Gde ja vidim da bi država mogla da napravi pomak? Evo, ja ću sad donesti mi papir da napišemo, da potpišem da država sa 63% doprinosa smanji recimo na 45%. Sva razlika od 45% preko preračunatih stopa ja ću isplatiti svojim zaposlenima.
Znači, evo sad ću da potpišem i mislim da svi pravi privatnici će to da urade, jer nama trebaju radnici koji su dobro rade i koje ćemo dobro da platimo. E sada, sada je trenutno na tržištu divljanje cena, vi možete da možemo da ulovimo u mutnom, a možemo da izgubimo u mutnom. Znate, cene skaču svaki mesec dana, to se ne zna šta je, kako je i stvarno veliki napor menadžment treba da uradi da to održi. To su neke stvari koje, e sad, država neće to da uradi, jer onda ne bi mogla da rešava ove socijalne probleme koje ima. Evo, Geoko sam, ili tako, koliko 1100 radnika otpustio. Žao mi je što je otpustio. Sve kutije koje su bišle u Geoks za cipele radio je Bosis, ali naravno mi te kutije sad isporučujemo u Maroko, u Kazablanku. Ali, nije pošteno da od novca koji smo mi zaradili, država tamo ili nečega drugog, akciza i ostalo, da radnicima po 53.000 i to je neminovno, znate. Mislim, možda sam ja, možda ja grešim, možda ja nemam pravo to da kažem, ali mislim da su takve stvari nedopustive, jer mi ne možemo onda zaraditi, pazite, ne možemo. Kada dajemo neku nagradu, mi imamo neki nivo za nagrada, kada pogledate javni sektor, to su po 3, po 5 puta veće nagrade, jer mi za svaki dinar platimo porez, platimo doprinose i sve ostalo, što može da se jasno vidi iz u APR-u, iz obrazaca i sve ostalo. Evo, za kraj, pošto smo pričali o problemima sa koronom koji ponovo kreću, kako ste vi uspevali u prethodnom periodu da se izborite sa tim i evo šta možete da očekujete u ovom narednom periodu? Pa gledajte, mi smo uveli sve mere koje su trebale da se što manje ljudi zarazi. I u prvom delu bili smo ovako jako zadovoljni, međutim posle u jednom momentu smo imali jedan broj zaraženih. S obzirom da sada kažu da više nema veze da li ste primili vakcinu, niste primili vakcinu, mada ja mislim da treba primiti vakcinu, mi sad već imamo jedno dvoje koji imaju koronu i nekoliko njih koji su već u izolacijama, a to je normalno zato što se ova druženja i sve ostalo, naravno nemam ništa protiv toga. Mislim da će biti mnogo teže, da će ovaj talas biti ovako malo jači i ja ću danas već predložiti, pošto mi pustimo tako neke anketu da vidimo koliko je ljudi vakcinisano, koliko nije, i predložit ću, ako zaposleni budu zainteresovani, da zamolim Dom zdravlja da dođu da mi izvakcinišu radnike, jer skoro sam čuo, u stvari pročitao, da jedna žena koja je obolela od korone, a bila je vakcinisana, i kaže kada je pošla, rekla je doktorka, mnogo je teško prebolela taj deo korone, rekla, ali zamislite kako bi vam bilo da niste imali vakcinu. I mislim da bez obzira, i ja sam rizičan i primio sam vakcinu i razmišljam i o trećoj vakcini, ako naravno to bude predlog mog ličnog doktora, da bi svi trebali da se vakcinišemo, koliko toliko taj imunitet da dovedemo u neki nivo. Jer sad recimo ako bude po 10, po 15 ljudi u izolacijama, onda je to haotično i neće kompanije bez obzira koje ništa moći da urade, koje se bave proizvodnjom, trgovinom i tako dalje, da je aktivno svaki dan. Drugo je ako je neka administracija, pa to onda može da stoji i da sačeka, pa će se uraditi to za 15-20 dana i tako. Tako da ja očekujem prvo teško vreme korone, očekujem nagli pad prometa i kupovne moći naroda, očekujem da će biti, jer su cene sve porasle i tek će sad u septembru i oktobru porasti. Jedan od pokazatelja je to što retko ko je napravio makroekonomske pokazatelje za sledeću godinu, obično u ovom periodu budu gotovi. Ja pokušavam to da pratim kako bi održao kod nas. Tako da nisam siguran da će nam cvetati, da će nam teći med i mleko do kraja godine, a tek sledeća godina očekujem da će biti jako teška i mi smo već počeli da pravimo planove i da pravimo ugovore sa našim kompanijama kojim radimo. Mi radimo za mnogo multinacionalnih kompanija i mi tu moramo opravdati poverenje da ostanemo u igri do dalje kako bi svi imali pristojne zarade i lepo živali. Evo, kad ste pomenuli tu saradnju sa multinacionalnim kompanijama, ukratko, kakva je situacija u drugim delovima Evrope? Da li je slično kao u Srbiji ili ipak oni, s obzirom na neke drugačije
onako drugačiji rad uopšte prosto i funkcionisanje državnih sistema, da li je kod njih nešto povoljnije nego u Srbiji? Pa ja ne mogu reći kakva je situacija u delu tom sa koronom i sa ostalom. Mogu da kažem kakva je situacija u grafičkoj industriji. Recimo u Evropi malo grafička industrija pada, evo mi u Srbiji rastemo. U zemljama okruženja, evo, pre jedno 20 dana, mi smo dobili upit od jedne kompanije koja je jako dobra kompanija, možemo reći, jedna od najboljih u staroj Jugoslaviji, da damo ponudu za neki proizvod koji mi imamo. I, naravno, naša prodaja je poslala da je rok isporuke, nemam pojma, oktobar mesec, jer je nestašica materijala, tu su kvote za nabavku, jako je otežan rad i u grafičkoj industriji u cijeloj Evropi je otežan rad zbog toga. Onda me je pozvao generalni direktor te kompanije na predlog jednog našeg zajedničkog prijatelja koji su poslovni partneri i njih i nas i pitao, ja sam rekao da mi do nove godine bukvalno ne možemo, jer Bosis danas kada prima robu, prima zahteve za izradu robe, za strateške kupce daje rok sad već 17. i 18. septembar, a za ove druge kupce koje je oktobar mesec. Znači, ne možemo da postignemo, eto, iz ovih razloga koji smo u prethodnom periodu promenili. I on je onda zamolio, rekao sam, možemo da pričamo za sledeću godinu, kada mi napravimo planove, ako možemo da vam odvojimo neki deo kapaciteta, ali ne da lečimo ono što vam neko drugi nije uradio, nego taj deo, i ostalo je tako da im uradimo neke uzorke da se to prova. Hoću da kažem da će biti jako velika kriza. Ko se nije dobro pozicionirao, i meni kada neko od drugara kaže pa šta ti je trebalo da se razvijaš, samo mogu da kažem da smo ostali na 70-80 radnika, pitanje je da li vi danas radili. To je situacija koja je takva, jer vezivanjem i povećanjem izvoza na 35% mi smo pokazali da možemo mnogo, mnogo stabilnije i zdravije i sigurnije da spavamo, da naši zaposleni ne misle o tome i da idemo dobrim putem. E sad, dokle će ova kriza trajati? Ja mislim, kao što je ekonomska kriza bila kada pre 7-80 godina, da je ovo drugi tip ekonomske krize, samo što se odražava preko korone. I bit će jako teško i samo vispreni će i koji budu mnogo radili moći da opstanu. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, dakle, pretresli smo neke privredne teme, nije se odavno govorilo o tome, a privreda je ipak osnov svega u ovom društvu, privreda i poljoprivreda kao deo privrede, naravno. Pa da kažem da je i u Privrednom savetu i poljoprivreda uključena i da mislim da je to velika snaga koja bi ovom gradu mogla mnogo pomoći, samo ako bude bilo sluha da se sve to radi i mnogo brže da se radi nego što treba. Hvala i vama što ste me pozvali, šta da kažem. Vidimo se opet jednu godinu dana. Dobro, hvala vam još jednom.